Biciklisti ne brinu za cenu nafte. To je ekonomično prevozno sredstvo kojim se svugde stiže brzo, lako se parkira, doprinosi našem zdravlju i štiti životnu sredinu. Upravo povodom Dana bicikla, posmatrajući ulice u Staroj Pazovi, primećujemo da ga voze sve generacije. Po Pazovi neću da palim auto i da se vozim kolima po Pazovi, nego ću da uzmem bicikli, brže mi je, jednostavnije mi je, manji je saobraćaj, nema toliko gužve. Ja volim da vozim bicikli, vozim ga svaki dan, vozim se sa njim, sa drugarima, malo nekad u parku. Vozim često, svaki dan. Najbliže mi je sve da obavim brzinski biciklu. Najlakše i najbolje, najjednostavnije i najjeftinije. Vožnja bicikla je jedan od idealnih načina za poboljšavanje opšte fizičke kondicije. Đura Gemeri iz Stare Pazove vozi bicikl od malena, a poslednjih godina se ozbiljnije posvetio ovom sportu i koristi ga svakodnevno. Koristim bicikl i kao prevozno sredstvo, pošto radim u Novoj Pazovi, i koristim ga za rekreaciju i za putovanje. I meni on mnogo znači, znači mi zbog zdravlja, tako da i jednostavno kad ga provozam ja sam raspoloženiji. Stavim bisage i krenem na put. Priča Đura koji je biciklom proputovao ceo region, pri čemu je stekao mnoga lepa iskustva. Ne mora biti skup, bitno je da bicikl bude ispravan, a zarad bezbedne vožnje važno je da svi poštuju saobraćajne propise. Što više desnom stranom, jer čak i vozači motornih vozila ne poštuju toliko bicikliste i prolaze pored biciklista na nekih, ajde da kažem, 20 cm, što je jako opasno. Ali moram skrenem pažnju i na bicikliste, jer kad im proradi taj adrenalin, onda jednostavno prave greške. Svetski dan bicikla se obeležava od 2018. godine sa ciljem promovisanja zdravijeg načina života. Lepo vreme je idealno za ovaj vid rekreacije.